Ulica Knjaza Miloša je jedna od centralnih gradskih ulica, takođe i trotoari sa jedne i sa druge strane su vrlo frekventni. Mi smo juče dobili poziv da je došlo do otpadanja maltera sa fasade u ulici Knjaza Miloša broj 52. Građevinska inspekcija izašla i ono što je prvo što smo radili je da je taj prostor ograđen trakom i radnici komunalca su očistili taj materijal koji je pao. U toku dana se javio vlasnik objekta, čovjek nije iz Pirota i on će u narednih par dana da angažuje neko fizičko ili pravno lice da očisti, što bi se reklo, tu fasadu, odnosno da sve te delove maltera koji mogu sutradan ponovo da padnu, da ukloni, kako ne bi došlo do povređivanja prolaznika. Ali do daljnjeg, ono što ja mogu da kažem, da taj prostor mora da bude ograđen. Mi smo, nažalost, jutros ponovo morali da stavljamo traku, pošto je neko noćas pocepao traku i odnao jedan čunj na koji je bila vezana traka, tako da apeluju naše sugrađane da stvarno poštuju ovu traku i da ne prolaze ispod nje. Znači, iz tih razloga je postavljeno, znači, zbog bezbednosti svih prolaznika, znači, jednostavno, narednih par dana dok se ne reše ovaj problem, moraju da izbegnu taj prostor da neko ne bi bio povređen. A, nažalost, ovo što sam napomenuo se dešavali, mi ćemo, ako treba, pet puta stavljati traku samo da taj prostor bude obeležen da nije za prolaz pešaka.